21-godišnji Nenad Vasić je, pripremajući se za Vojnu akademiju, trenirao na jednoj od beogradskih teretana na otvorenom i spontano sa Milanom Milivojevićem osnovao grupu pod nazivom Srpski Spartanci. Počeli smo svi tako rekreativno da treniramo i onda smo napravili grupu i oformili grupu. Posle nekog vremena smo počeli sve ozbiljnije da radimo na tome. Spartanci kombinuju street workout, koji je relativno nov način vežbanja koji se javio 80. godina u Americi, a kasnije preneo u Evropu, ali i druge stilove. Kombinacija atletskih vežbi, kombinacija vežbi snage sa prirodnim opterećenjem, to je s prirodnom težinom, sopstvenom naravno, kombinacija gimnastičkih vežbi i to je uglavnom to. Zato se zove calisthenics, to je kalistetika, kako već kažu ovde u Srbiji, i razlikuje se od street workouta koji uključuje samo vežbanje na šipci. Mnogi mladići su im se pridružili spontano, pa Spartanci posle svojih treninga ostaju da vežbaju i sa onima koji tek treba da budu u dobroj fizičkoj spremi. Od mlađih članova 13-godišnji Darko je najbolje fizički pripremljen, a najmlađi član je 6-godišnji Dušan, a svakodnevno im se pridružuju novi članovi. Dolazim iz Dubaija i u Beogradu sam često poslovno. Trenutno sam na odmoru i pre nekoliko dana sam ih video kako vežbaju i pridružio im se. Pokušat ću da ovaj stil vežbanja prenesem i u moju zemlju. Osim fizičke spremnosti, Spartanci moraju posjedovati i mnoge druge osobine. Jako velika volja i motivacija, naravno jako velika psihička snaga, pošto napori koji se ovde podnose, veoma svima izgleda to smešno i lagano kada dođu prvi put i vide, ali zapravo to je mnogo teže, zato što jednostavno podnosite mnogo veliki pritisak, mnogo jaka opterećenja. Srpski Spartanci su poznati i u svetu, jer su, zahvaljujući internetu, mnogi saznali za njih. Tako da, osim što sarađuju sa mnogim workout timovima iz Evrope, uskoro planiraju da svoje grupe oforme u Makedoniji i Bugarskoj. I dok ne oforme ekipu za neko od narednih svetskih takmičenja u street workoutu, ovi momci naporno treniraju 2 puta dnevno, 7 dana u nedelji, po različitim vremenskim uslovima. Mirela Živković, televizija Pink.